Samo grešne sam što ne pełtost sa mną i da čuješ. Ne, verujem moj veren. Od seba budem premavati ovaj... Slušaj me, ti dobro. To je. Ливијану са. Ми са да оставljam. U kap ti će se? Šta će za me napišeš, šta sam pogrešio? Valjda. Si ja ću večeras umjesto da budem sporozito na Pavim Božić, ja ću budem i beri mi nemam problema. Jel obočaj že tam ispravam, brate? Ja gledam tude. Ja čekam dalje, dođe se pa. I ja se nadam gledat. Jer ljudi smo. Jesmo. Jesam to. Ali znaš, Baš za to se ljudi pa se dogovori. da bi ti mislio o mom gradonačelniku kad bi ti rekao da je zabranio Kuban Bajram da se ne. Ja bi prvi to da brani. Ja i ti mora napisamo za sad. Sad ti kažeš, Sad za sad ne može to. Daj po sam. A sutra je praznik, ako ne bude Sadko ostavljen... a što? Ali se kodi da je zaram prvog, ja kad neko umar 15 mjeseci da me uvodim. To je glupo. Čim sam došao, ja prvo sam ti pitao ovaj, i ceo dan sam ti pitao ovaj jesmo, plava. I on dopada, i uzveta, i svugdje, gdje sam ljudi, to vam prati. Ali svugdje je znam šta je praznik, sve razumno, a ste spi se za ovo. Da misli kako će dode slika, A šta je ovo nego praznik? a Zimu ne dozvoljava ovaj krišćansko praznik. Odjema pustimo u svet, za sad. Veruj mi. Da odvajamo malo sad. Da Nema odvajanja tu. praznik. Ovo je praznik. Je praznik. Ne, ovo je praznik. Pričamo. A to je praznik, ništa drugo, samo poruka za praznik. Ovo nismo uvredili nikog. Ovako prekršni kvizavi, ja sam nermeno ne... Dobro še, šta mi piše, piše kazno, ja da sam odbrijavan boja, ali to tamo. Ovdje kaže koji što ne valja, šta ne valja. Samo grešne sam što ne pełtost sa mną i da čuješ. Ne, verujem moj veren. Od seba budem premavati ovaj... Slušaj me, ti dobro. To je. Ливијану са. Ми са да оставljam. U kap ti će se? Šta će za me napišeš, šta sam pogrešio? Valjda. Si ja ću večeras umjesto da budem sporozito na Pavim Božić, ja ću budem i beri mi nemam problema. Jel obočaj že tam ispravam, brate? Ja gledam tude. Ja čekam dalje, dođe se pa. I ja se nadam gledat. Jer ljudi smo. Jesmo. Jesam to. Ali znaš, Baš za to se ljudi pa se dogovori. da bi ti mislio o mom gradonačelniku kad bi ti rekao da je zabranio Kuban Bajram da se ne. Ja bi prvi to da brani. Ja i ti mora napisamo za sad. Sad ti kažeš, Sad za sad ne može to. Daj po sam. A sutra je praznik, ako ne bude Sadko ostavljen... a što? Ali se kodi da je zaram prvog, ja kad neko umar 15 mjeseci da me uvodim. To je glupo. Čim sam došao, ja prvo sam ti pitao ovaj, i ceo dan sam ti pitao ovaj jesmo, plava. I on dopada, i uzveta, i svugdje, gdje sam ljudi, to vam prati. Ali svugdje je znam šta je praznik, sve razumno, a ste spi se za ovo. Da misli kako će dode slika, A šta je ovo nego praznik? a Zimu ne dozvoljava ovaj krišćansko praznik. Odjema pustimo u svet, za sad. Veruj mi. Da odvajamo malo sad. Da Nema odvajanja tu. praznik. Ovo je praznik. Je praznik. Ne, ovo je praznik. Pričamo. A to je praznik, ništa drugo, samo poruka za praznik. Ovo nismo